Pred nama je puno posla i izazova. Da nastavimo da čuvamo svaku porodicu, da mladima ostvarimo uslove za ostanak i opstanak, da sačuvamo bezbednost i mir, slogu i jedinstvo, da se sabiramo oko naše Gračanice i istrajemo u veri, da sledimo hrabrost i ponos naših predaka, da se sećamo žrtava i širimo korene do onih koji bi hteli da se vrate i ovde grade svoj dom. I dok se okrećemo jedni prema drugima, znamo da je snaga naše Gračanice u svakom od nas, u svakoj ruci koja radi, u svakom pogledu koji brine, u svakom srcu koji kuca za ovu zajednicu. Danas slavimo ne samo opštinu, već i život i svaki mali korak koji nas vodi napred. Neka ovaj dan bude podsjećanje da smo zajedno jači, da je naša ljubav najveća snaga koju imamo. Snaga je u nama, u našoj crkvi, u našoj deci, u našoj državi, u svakoj našoj školi, u svakom domu kulture, u svakom domu zdravlja, pa i u našim međunarodnim partnerima. Gračanica je otvorena za sve koji u njoj žele da žive, stvaraju i investiraju. Dragi moji, još jednom želim da vam svima čestitam dan opštine Gračanica i današnji praznik. Neka nas ovaj dan podsjeti na to koliko je važno da negujemo poštovanje, da budemo ponosni na svoje poreklo i da zajedno radimo za bolju budućnost. Hvala svima na poverenju i podršci. Nastavit ćemo da radimo odgovorno i predano za dobrobit svih nas, a knjiga uspeha koju smo napisali ostaće trajno svedočanstvo o radu naše lokalne samouprave, angažmanu svih građana i viziji ka kojoj težimo. Neka je srećan i blagosloven ovaj dan. Živeli!